U gimnaziji Mihajlo Pupin ovih dana najaktivniji su maturanti. Ukupno 67 učenika ove godine završava srednju školu u Kovačici. Oni će 18. maja zaplesati zajedno, a pridružit će im se i mali maturanti svih osnovnih škola iz naše opštine. Očekuje se da će u plesu na platou u centru Kovačice učestvovati oko 350 učenika završnih razreda. Tradicionalno ispred opštine biće organizovan ples maturanata, koji u isto vreme u 12 sati u podne počinje u celoj Evropi ta manifestacija i mi se evo već treću godinu za redom priključujemo. Ispred opštine igraće ne samo veliki maturanti, maturanti gimnazije, već i mali maturanti, osmaci iz osnovnih škola iz naše opštine. Očekujemo oko 350 malih i velikih maturanata da odigra ispred opštine kvadril. Istog dana od 8 do 15 sati gimnazija organizuje dan otvorenih vrata. Kada učenici završe svoj ples ispred opštine, svi osmaci dolaze kod nas u školu i taj dan planiramo ne samo razgledanje kabineta i upoznavanje, da kažem, iz prve ruke naše škole, već i interaktivne radionice. Neću da otkrivam sada ništa bliže, kada dođu videće, moći će i da se takmiče, bit će i neke male nagradice za one koji budu najuspešniji. Maturanti Kovačičke gimnazije će nakon maturskog plesa nastavu pohađati još nedelju dana, a poslednje školsko zvono će za njih zazvoniti 24. maja. Već tradicionalno isto ispratit ćemo maturante tako što će ih ispratiti učenici prvog, drugog i trećeg razreda uz neki kratak kulturno-umetnički program i nekoliko govora, oni uvek spreme neke anegdote, šaljive, i tu oni završavaju, da kažem, obaveze koje su vezane za nastavu. Onda kreću maturski ispiti, brane svoje maturske radove, pišu pismene radove i kao kruna svega toga dodela diploma, bit će svečana, upriličena u glamuru, njihovo matursko veče koje planiramo 8. juna. Učenici od 1. do 3. razreda do kraja 2. polugodišta imaju još mesec dana. Dovoljno da poprave stanje u dnevniku, ali i da provere svoje znanje na još dva velika takmičenja, čiji domaćin je upravo gimnazija. Prva tako veća aktivnost koju organizujemo, to je 23. maj. Biće regionalno takmičenje, koliko se poznajemo, kviz koji organizuje već godinama pokrajinski sekretarijat. I mi smo domaćini, u Doma kulture će to da bude upriličeno. Ove godine su neka drugačija malo pravila, tako da će da bude izmešane, ekipe će da budu izmešane. Do sada smo branili, da kažem, boje svoje škole, sada će to da budu neke miks ekipe, vidjet ćemo kako će to da ispadne, ali drago nam je što smo upravo mi domaćini, sigurno da smo zaslužili već godinama i pojavljivanjem i znanjem naših učenika, angažovanjem na tim takmičenjima, a verovatno i organizacijskim sposobnostima. Ono što nas još čeka, to je republičko takmičenje iz slovačkog jezika, gde smo mi organizatori, to je 19. maja u subotu se dešava, očekujemo oko 70 učesnika, evo to su tako neke dve manifestacije koje su i za ostale učenike. Gimnazija Mihajlo Pupin se već polako priprema i za upis prvaka. U tri odeljenja, dva opšteg smera na srpskom i slovačkom jeziku i smer elektrotehničar informacionih tehnologija, upisivaće se po 30 učenika.